Evo, upravo završio sa streamom, pa rekao odmah da snimim i klip, pošto danas se nema nešto puno vremena. Pozdrav i dobrodošli u novi klip. Danas radimo reakciju na Guhovu novu pjesmu, nemam pojma, svi mi nešto po streamu pisali, e, Guh je izbacio novu pjesmu, ovo ono. Ja rekao, aj dobro, taman, super, odradim reakciju na to i bude vrh. Tako da, Guh je izbacio novu pjesmu, prije svega obavezno lajkujte ovaj video i naravno dole se subscribeujte na kanal. I da, ako se pitate, gdje je taj Dorijan live-o, live-o sam na trovu i upravo sam i sad live, tako da bani dole ti je link u opisu, dođi na stream, brate, druži se s nama, zabavi se ovo ono i uživaj. Imam veliku novost za vas, a to je da sam napokon otvorio svoj Discord server. Znači imate ga dole u opisu, obavezno se učlanite, sad ću na brzaka samo proletit kroz njega. Znači imate tu ove novi gosti koji izašao, rankove, Discord pravila, bla bla bla. Imate tu opciju gdje je koji video izašao, imate tu kad je ko stream, ovo ono. Imate tu za chat da pišete, imate za pirotehniku chat, imate za mimove, imate za prijedloge za klipove, imate za prijedloge za servere. Imate ako vam je potrebna neka pomoć tu da pišete, imate ovdje sve linkove moje društvenih mreža, imate tu voiceve itd. Tada, uglavnom, učlani se dole, imaš link u opisu i to je više manje to. Da, toliko previše ne duljujemo, idemo se bacit na Guhovu pjesmu. Guh je izbacio pjesmu pod nadimkom Počeo od nule. Bogi Batina je radio mix i master, znači bit će dobro. Ništa, ja ću lajkat kao vid podrške i više manje idemo se da... Ajde da čujemo šta nam kaže dotični Guh Sajan bivši. Da, vidimo, imamo tu... Džukca, džukelu, imamo Nike patike, rozu trešu, ovo ono, sine, pa pogledaj sine kako tanke nogice, gledaj ovo, pa sine, to je ko moja ruka, ali doslovno, ajmo dalje, mislim to nije hej, to ja samo kažem, ajmo dalje. Au, autotuna nema, dobro. Opa. Počeo od nule, vidi da sam tada bio. Igrao sam igru koda bila je kasino. Čovjeku se ne sviđa pjesma, ne znam zašto. Šalim se. Uglavnom, pa ajde zapravo, kao igrao sam igru koda je kasino, ovo ono. Aj, nije loš, ajde, da vidimo dalje. Zajedno smo jaki kovičito. Preuzimam senu, neće me sprečiti niko. Počeo od nule, vidi da sam tada bio. Igrao sam igru koda bila je kasino, kido. Zajedno smo jaki kovičito. Preuzimam senu, neće me sprečiti niko. Dobro, znači to je kao, ja mislim, neki refren, mislim, vjerujem da je to refren, iskreno, nije loše, mislim, Guh nije, ajmo reći, neki kao pjevač, on izbacuje 2-3 pjesme, onako, čisto malo iz prdnjice, ovo, ono, spot mi se sviđa, mislim, spot što se tiče edita, barem, zanimljivo, mada mi, iskreno, mislim, ali to je sad stvar ukusa, ja bih više volio da je spot snimljen vani, ali ne volim previše kad su spotovi snimljeni u studiju, više volim kad su vani, ali možda su bili neki, možda je bilo i neko ružno vrijeme itd. Uglavnom, nije, spot je dobar što se tiče montaže, draže mi bilo možda da je bio negdje vani snimljen ili tako nešto, ali aj, idemo dalje, mislim, možda ima i toga, ajde da vidimo. Najdacimo sam se kao nikad pre, nisam znao ništa, ali u glavi imao sam sve. Laptop, daska, krevet, kamera, ja jurim svoje sne, to sam ja... Da, to je najveće, što je najbolje, ja sam za njega i otkrio još dok je igrao na dasci i laptopu. A Guh sam koji ne odostaje, bio slep, nisam znao ko pravi drugar je. Mnogo njih se pravi da to jesu, a mnogi su fake. Svako gleda svoju korist i to gadi mi se, ej, moram nositi... Ček, šta je njemu ovo na ruci, ček. Ti to gadi mi se... Aha, to je možda samo zapravo tako izgleda. Pa to je istina, da, već je puno njih gleda samo isključivo svoju korist, ne gleda uopće kao to neko druženje, kao nešto dobro, nego isključivo kao neku svoju korist, neku dobit, itd. To je baš gadno, ali zato se ja iskreno ne držim baš nešto previše s youtuberima, itd. Rijetko sa kojim se družim, jer ja i sa svakim kojim se družim, družim se zato što se s njim želim družit, ne družim se, ne znam, iz koristi neki ili bilo što slično, tako da ima jako puno fake ljudi na sceni, to je itekako istina. Moram nositi se s time, moram paziti na sve. Ja sam gladan uspeha i idem sada ka svom snu. Sujeta ih jede i to ne mogu da prikriju. Maska dole, maska gore, lica menjaju vam se. Ovo je zanimljivo. Polećem, polećem, gore zvezde zovu me. Najgore je to što ljude vidiš samo kao broj. Neki gledaju te i
Ali iskreno, dobro je, brate, znači doslovno ništa se toliko ne pazi lica, brate, ništa se toliko ne ponavlja, non stop ima nešto svoje, nešto novo, mislim uglavnom kao ništa se ne ponavlja, ne mislim kao non stop da se nešto vrti ono u dve minute, da se non stop vrte iste riječi, ni nek stalno nabraja i nabraja nešto drugo. Za njegu saja ni ne postoji copy paste, počeo od nule vidi da se... Od sada je ovo morao još jednu čut. Ne postoji copy paste, paste. Dobra, je. Počeo od nule vidi da sam tada bio, igrao sam igru koda bila je kasino, kido, zajedno smo jaki kovi čito. Ovo je tu refren. Preuzimam se, no neće me sprečiti niko, počeo od nule vidi da sam tada bio, igrao sam igru koda bila je kasino, kido, zajedno smo jaki kovi čito. Preuzimam se, no neće me sprečiti niko. Pa iskreno zanimljivo. Ovo je sad kao Goku, ja mislim da je to Goku kao, ne znam, nisam baš to pre... To je, to sam čak nešto malo i gledao, zato otprilike možda i znam, ali da. U suštini, iskreno, nije loš, brate, sviđa mi se. Noš, stvarno mi se sviđa, ono nije, ja iskreno kažem ne. Znači, možda malo previše edita i možda da je snimano vani, ali opet ne znam kakvi su bili baš vremenski uslovi da se snimaju vani, pogotovo sad dok je još ovo malo toplo, malo zima, malo vruće, malo ledeno. Neke stvari su mi dobro, recimo, kad je nabrajao ovo pa je ubacivo ove slikice itd. itd. Uglavnom, to mi se sviđa, sviđa mi se i ovo kad je kao iza, šta je, neki mrak, nešto tako, to mi je isto top. Ovo mi isto dobro sa ovim prelazom preko očiju. Jedino malo mi je smor ovo kad je obična bijela scena. Ova kad je obična scena, nemam pojma, nešto mi je malo smor kad je to, ali u suštini pjesma je dobro, zanimljivo, opravdala je like. Tako da iskreno mislim da je zanimljivo, fora je ovako, igre riječima su zanimljive, tako da u suštini pozitivna ocjena za Guh. To je to čičo klipa, obavezno mi dole pišite šta vi mislite o ovoj pjesmi i naravno dole dođite na Discord server, učlanite se da imamo što više membera, da bude što zabavnije, nemojte raditi gluposti da vas moram banat itd. Mislim, nije to problem ako neko nešto hoće da sere, nek sere, dobit će ban i nema nikakvih problema. Uglavnom, lajkujte klip, subscribeite se, dole link u opisu, upravo sam lajno trovu i vidimo se tamo, do tada, ćao. Počeo od nule vidi da sam tada bio, igrao sam igru koda bila je kasino, kido, zajedno smo jaki kovi čito, preuzimam se, no neće me sprečiti niko. Počeo od nule vidi da sam tada bio, igrao sam igru koda bila je kasino, kido, zajedno smo jaki kovi čito, preuzimam se, no neće me...